Ćao zvezdaši, ja sam Dejan Stanković i danas ćemo snimati emisiju Hat-trick. Mislim da ima 33 stvari koje ne znaju meni. Da sam mnogo emotivan. Sam neko ko najviše voli Crnu zvezdu na ovom svetu. I neko koji bi sve dao za pobedu. Ne volim da radim. Kako, nije mi problem bilo šta kad se lepo organizujemo. E sad, da ustajem rano. Sad ste me... Ne volim da izgubim. To nije ono da radim, ali ne volim da izgubim. Eto. I treća stvar, ne volim kad se neko igra s mojom inteligencijom. Volim fudbal, volim da pobeđujem i onda opet volim fudbal. Prva stvar je da kažem familiji da ih volim najviše na svetu. To je i prva i treća pre nego što odemo da spavamo. A ovde, kako sam u Crvenoj zvezdi, znači, nema sekunda da ne mislim o momcima, jer mi svako od njih 30 potrči bar jedno, dva, tri puta kroz glavu tokom dana, tako da se uglavnom sve svodi na familiju i na zvezdu. Ne volim da jedem buraniju, pilav i grašak. Ako su ove tri stvari stale ono što ne volim da jedem, znači sve ostalo volim da jedem, što se da i primetiti. Pre svega odnos, znači možemo mi uvek i da izgubimo i da igramo loše, ali ako odnos pravi, mi smo već pobednici. Da pogledaju jedan drugog pored drugog, da vide s kim igraju, ko je taj što će biti tokom utakmice pored njih i da daju oni za njega nešto više, jer nikad se ne zna kad će taj drugi morati za njega da da i da budu tip. San, želja, ljubav. Ne mislim da sam bio najbolji ni u jednom segmentu, ali da sam dosta napredovao, jesam, u svakom segmentu. Tako da odnos mi je bio na prvom mestu i na poslednjem. Znači, jednostavno sam uvijek gledao da budem ja, da ne izgubim sebe nikad i da dam ono što mogu. Možda nekad to nije izgledalo lepo, ali sam ja bio miran ovde jer znam da sam dao sve od sebe. Tri najveće uspeha je prvi i najglavniji i jedini koji mi daje snagu i energiju i podršku i kad je dobro i kad nije, kako u privatnom životu, tako i u sportskom, su bila Ana i posle toga deca. Znači, to ne može da se meri, to bi ja stavio u sve tri stvari, jednostavno to je najvažnija za mene stvar u životu. Nadam se da nisam bio banalan, da sam bio malkice zanimljiv. To je ono što ste mogli da čujete još o meni. Veliki pozdrav za sve navijače Zvezde i sve gledalce Hat-trick. Ćao.